Akvapark Raj bit će jedinstveni turistički kompleks u Srbiji i regionu, kako po sadržajima, tako i po veličini. Na prostoru površine 3,5 hektara imaće najveći bazen sa talasima, najdužu lenju reku, kamikaza tobogan visok 28 metara, bazen sa šankom, veliki hidromasažni bazen sa više režima vodenih masaža, restorane. Mi znamo da je intencija da u Vrnjačkoj banji dolaze povećani ljudi sa decom, sve više. U prvoj zoni se nalaze akvazone za decu, jedan preveliki bazen koji je koncipiran upravo za njihove potrebe, ali i dečije igralište vodenog karaktera i pored toga kompleks koji već krenuo sada se radi ovde, to su tobogani, slop tobogana sa određenim atrakcijama koje će biti za decu. U centralnom delu bazena se nalazi i brod veliki koji je sa raznim dodacima tobogana koji se spušta iz samog broda, što će dati jednu dodatnu atraktivnost. Dok s jedne strane akvapark obezbeđuje posao za više od 100 Vrnjčana, a zbog ove investicije raste i cena kvadrata na Raju, s druge strane meštani brinu da li će punjenje bazena poremetiti vodosnabdevanje u ovom delu banje. Đurović kaže da su opština i Beli Markovac na vreme pripremili rešenje zahvaljujući novim bušotinama. Mi već sada smo završili bušotinu na lokaciji Vitojevac i na 223. metru smo trenutno sada došli do tog ciljene dubine. Sada ćemo vidjeti koje količine vode smo pronašli na toj lokaciji i odmah jedna ekipa ostaje da zaceljuje tu buštinu, čime pojačavamo sistem vode u prvu zonu Vrnjačke banje. Druga ekipa dolazi od iste firme, naravno, da radi posao na lokaciji autoprevoza, gde se već očekuje neki 5-6 litra nove količine vode koje ćemo u narednih 20 dana izbušiti i zaceviti. I ta voda će biti voda koja će Beli Markovac naplaćivati za akvapark, za trenutno Pegaz i ove objekte zgrade koje se sada trenutno grade. To će biti dodatna količina vode koja će ući u sistem i time očekujem da mi iznivelišemo i da sredimo stanje koje je ovde bilo problematično. S obzirom na kapacitet akvaparka, koji će moći da primi više hiljada posetilaca, nameće se i pitanje parkiranja i funkcionisanja saobraćaja na Raju. Đurović kaže da će opština po završetku radova asfaltirati ulicu Raj, koja će biti široka 6 metara, imaće i pešačke staze sa obe strane. Slobodan prostor sa leve strane ulice treba da bude pretvoren u još jedan parking. Parking prostor, gde smo dogovarali danas modalitete na koji način ćemo dati u zakup pomenuti prostor sa obavezom da investitor izradi parking prostor za svoje potrebe, to će biti naravno zatvorenog tipa, čime ćemo onemogućiti i strogo voditi računa da ulica Olimpijska bude apsolutno bez parkiranja voza s leve i desne strane, znači to građani nemaju slobodno da brinu, znači toga neće biti i to je dogovoreno i sa MUP-om Vrnjačke banje, ali i da sprečimo mogućnosti sutra da gost koji ne zna ili koji žele da izbegne obavezu plaćanja parkinga, traži svoje parking mesto u zonama Kosovske ulice, Popovskih bojlaca i nekim drugim mestima. Taj prostor će biti strogo kontrolisan, na nekim prostor ćemo uvesti i rampe gde ćemo vlasnicima stanova na toj lokaciji, kao što je u Kosovskoj ulici, dati da mogu da koriste za svoje potrebe, ulazak i izlazak, ali neće moći da neko sa strane dođe da traži te zone koje će biti za njih mesto gde mogu da se, da kažem, neki način sakriju od obaveze plaćanja ili da traže svoje mesto za boravak. Tako da, po svim aspektima smo puno razmišljali, naravno, kad se sve ovo završi, radit ćemo Olimpijsku ulicu, ono što je dogovoreno, preslačuje kompletno Olimpijske ulice sa trotoarom sa desne strane, trotoara će ići kroz Moravsku ulicu do škole Piskavac, čime ćemo, da kažemo, obezbediti dodatnu sigurnost naših pešaka i jednostavno rešiti tu neku, ta neki čep koji je bio upravo tu u tom delu zbog same zone i koncentracije ovog prostora. Vrednost akvaparka Raj od početnih 9 miliona evra zbog dodatnih sadržaja, zastoja u vreme pandemije i poskupljenja građevinskog materijala stigle do 12 miliona, a bit će i dodatnih troškova. Ali više nema nazad i mi ćemo ovo jedan veći deo, 70-80% otvoriti 1. juna. Naravno, kao što vidite, i opština Vrnjačka banja je izašla u susret i ubrzala određene radove na infrastrukturi. Stvarno, za sve naše zahteve, potrebe su se našli, brzo su reagovali, brzo smo rešavali probleme. Shodno tome, ja očekujem da ćemo mi sve ovo uspeti da završimo i da počnemo 1. juna, a kompletan kompleks 1. avgusta.
Obradović veruje da će se, uprkos svim nepredviđenim okolnostima, ulaganje u Vrnjačku banju i akvapark Raj isplatiti, kako Amiga Akvi kao investitoru, tako i banji.